Sve sam odbio. Pevač Halid Bešlić jedan je od retkih koji se ne želi jer ne nastupa zbog situacija sa koronavirusom, te je pokazao koliki je profesionalac u svom poslu. U Bosni i Hercegovini situacija sa pandemijom nije ništa drugačija, ali kako god bilo, uvek postoje oni koji se pridržavaju mera koje nalaže krizni štab i oni koji gledaju da izvrdaju pa zarade koliko toliko. Halid Bešlić nije nastupao kako je počela pandemija, iako je, kako kaže, imao mnogo poziva da nastupa i da su mu nudili velike cifre, ali on to odbio. Ne želim da pevam dok ljudi leže po bolnicama, nema tih para, sve sam odbio. Ja ne treba da se dokazujem, zapevam za svoju dušu kad mi dođe, poštujem pravila, bit će vremena za pesmu, ostali nek rade šta im je volja, rekao je Halid.